30. Ljubavni roman, prvi dio. Uvedi me u tajne ljubavi. Jasmine Creswell. Poglavlje 1. Liza je izvukla žutu haljinu iz svoga kofera. Stresla se blago kada je osjetila hladnu svilenu pestavu na svojoj koži. Pogledala je na sat i osjetila jezu duž celog tela. Bilo je već skoro vreme da krenu na večeru. Ubrzo će vidjeti Joela. Biće to prvi susret nakon više od godinu dana. Pogledala se u ogledalo i osmehnula se zadovoljno. Izgledala je veoma lepo. Široka suknja uvijala se oko nogu i pokazivala njihovu vitkost, a mali prsluk sakrivao je grudi i istovremeno naglašavao njihovu lepotu. Nije nosila grudnjak i to je bilo očigledno. Podigla je svoju platinasto plavu kosu na vrh glave i zakačila je se nekoliko ukrasnih češljeva. Zatim je odabrala naušnice i stavila ih na uši. Pogledala se ponovo u ogledalo. Da li će se dopasti Joelu? Opet je osjetila jezu, ali potisnula je brzo te misli. Planirala je ovaj susret sa Joelom čitave 3 nedelje. Činilo joj se da će želja za osvetom goreti u njoj zauvek. Avion kojim su doputovali iz Njujorka u Casu del Sol, Joelov kompleks predviđen za odmor, sport i razonodu, bio je prepun, a putovanje dugo i naporno. No nije bila umorna. Mora da joj je gnev koji je osjećala davao neku dodatnu energiju da izdrži sve to. Čula je tiho kucanje na vratima svoje sobe. Da li si spremna, Lizo? Upitao je Richard. Izvini što te požurujem, ali već je prošlo 8. Otvorila je vrata i osmehnula mu se toplo. Ne požuruješ me, rekla je. Spremna sam i veoma sam gladna nakon onog užasnog ručka u avionu. Da, hrana u avionu je uvek užasna. Spravi su specijalisti da pripreme nešto toliko neukusno, nasmija se Richard, a onda se naže i poljubi je nežno u obraz. Haljina ti je veoma lepa i divno ti stoji. Moram da ti kažem da si mi večeras lepša nego inače, a to mora da nešto znači. Osmehnula se ponovo, trudeći se da prikrije nervozu koju je osjetila čim se setila da će ubrzo vidjeti Joela. Hvala ti, odgovorila mu je. Niko ne zna da deli takve komplimente kao ti. Iznenada obuzelo je osjećanje krivice. Richard je bio divan prema njoj i nije pošteno da ga obmanjuje. Trebalo je da mu već odavno kaže sve. Čim su dobili poziv da dođu u Casu del Sol, trebalo je da mu ispriča tu epizodu iz svog života. Richarde, započela je neodlučno. Da. Ma ništa, nije važno. Zagrlio je nežno oko ramena i pomilovao po obrazu. Jedva čekam da te upoznam sa Joelom, rekao joj je zadovoljno. Osjećam da ćete vas dvoje biti prijatelji. Nadam se da ćemo biti prijatelji, slegla je ramenima, trudeći se da prikrije ironiju u svom glasu. Bolje da požurimo. Ubeđena sam da veliki i čuveni Joel Robertson nije navikao da čeka. O, Liza, nema potrebe da strepiš zbog tog susreta, to mi ne liči na tebe. Joel je poznata, ali veoma je pristupačan i prijatan. Naravno, kad je van teniskog terena, nasmejao se Richard. Ćutala je jer se nije usuđivala da progovori. Nastavili su duž hodnika ćuteći. Sišli su u foaje koji je bio osvetljen prigušenom svetlošću. Kada je Richard otvorio vrata dnevne sobe, obasjala su je snažna svetla. Postepeno, oči su joj se privikle na jako osvetljenje. Zapazila je siluetu čoveka koji je stajao kraj prozora. Bio je visok i snažan. Iako je bio na drugom kraju te velike prostorije, osjećala je snagu koja je izvirala iz njegove ličnosti. Dok ga je posmatrala kako im kreće u susret da bi ih pozdravio, osjetila je žestoki bol. Stara rana prokrvarila je ponovo. Na njegovom licu bio je ljubazni osmeh koji je sledio kada ju je i prepoznao. Uhvatio se za naslon stolice, kraj koje je zastao, i stisnuo je toliko snažno da su mu zglavci na rukama pobeleli. Dah joj je zastao u grlu, a kolena počeše da joj klecaju. Tišina u sobi bila je napeta. Kada je otvorio usta da kaže nešto, Liza osjeti da joj se dah vraća kao i sigurnost. Sve je bilo potisnuto žestokom mržnjom koja se tog trenutka rodila u njoj. Mora da je krenula nesvjesno prema njemu jer je najednom shvatila da stoji kraj njega. Gledao je svojim zagonetnim pogledom koga se sjećala tako dobro i koji joj je stvarao novi bol. Dobroveče, rekla mu je potpuno mirno i pribrano. Divila se samoj sebi zbog te smirenosti.
Kako joj je uspelo da deluje tako hladno kada je u njoj ključalo? Ispružila je ruku i osmehnula mu se učtivo kao da pred sobom ima stranca. Vi mora da ste Cameron Robertson, rekla je osmehujući se još uvek. Zaista mi je drago što smo se sreli konačno. Osjetila je gorko zadovoljstvo kada je shvatila da on ne vlada sobom. Krenuo je da joj pruži ruku, ali povukao ju nazad kada je shvatio da mu ruka podrhtava. Ja sam za svoje prijatelje Joel Robertson, odgovorio joj je, a onda se, ignorišući njenu pruženu ruku, okrenuo prema Richardu. Nisi me pripremio za susret sa svojom verenicom, Richarde. Pa kako je trebalo da te pripremim, nasmijao se Richard usiljeno, svestan izvesne zategnutosti u atmosferi. Rekao sam ti da je ona lepa i inteligentna. Da, to je bilo sve što si mi rekao, klimnuo je Joel glavom, a onda prirodna boja poče da mu se vraća u obraze. Nisam očekivao da je toliko lepa. Richard odmahnu i nasmeja se glasno. Pa ja vas još nisam ni upoznao, odmah ću da ispravim svoju grešku. Joele, ovo je Melissa Edwards iz Severnog Konektikata. Radi kao psiholog na porodičnim problemima u policijskom odeljenju u New Yorku. Lizo, ovo je Cameron Robertson, pobednik svakog teniskog takmičenja. Kao što znaš, on je najveći šampion koga smo ikada imali. Liza je primorala sebe da se osmehne. Osmeh joj je bio previše ljubak. Drago mi je što smo se upoznali, gospodine Robertsone, odavno očekujem ovaj susret i bila sam veoma nestrpljiva. Richard mi je pričao mnogo o vama. Rekao mi je da je on vaš advokat. Moram priznati da me je toliko zainteresovao za vas da sam posljednje 3 nedjelje brojala dane do susreta. Joel se okrete i uze svoju čašu sa pićem. Otpio je gutljaj pre nego što je nastavio. Molim vas, nemojte da me zovete gospodine Robertson, rekao je. Nema potrebe da budemo toliko formalni. Uostalom, Richard je jedan od mojih najboljih prijatelja. Liza udahnu duboko. Mrzela je sebe zbog tog nemira koji je tinjao u njoj i postajao sve uočljiviji. Zašto nije mogla da bude onako hladna i pribrana kao što je obećala sebi da će biti? Vidjela je da Joel posmatra pažljivo svaki njen pokret i da prati svaku njenu reč. Uhvatila je Richarda ispod ruke i naslonila glavu na njegovo rame. Bila joj je potrebna njegova podrška. Drago mi je što ste me prihvatili tako brzo i što ste pozvali i mene da dođem kod vas sa svojim verenikom. Joele, nastavila je sigurnije, osjećajući čvrst oslonac u Richardu. Recite mi, zar vas niko sem novinara i TV komentatora ne zove Cameron? Pogledao je mračnim pogledom, obuzdavajući gnjev. Ne, odgovorio je hladno. Cameron Robertson je moje profesionalno ime. Koristio sam se njime samo u vezi sa svojom karijerom, no nije tajna da joj je moje puno ime Cameron Joel Robertson. Interesantno, nasmijala se. Zamislite samo, dok nisam srela Richarda, nisam ni pretpostavljala da se veliki Cameron Robertson zove Joel. Pročitala sam na 100 članaka u novinama o vama. Pisalo se mnogo nakon što ste izgubili svoj veliki meč. Žene uglavnom ne čitaju sportske rubrike, rekao je kruto, iznenađuje me da ste čitali sve o meni. Okrenuo se naglo prema Richardu. Izgleda da je preterala svojom posljednjom primjedbom, no želela je da ga povredi. Izvini me na čas, Richarde, obratio se svom drugu. Idem da provjerim neke stvari u kuhinji. Richard je prekinuo neprijatnu tišinu koja je nastala nakon Joelovog odlaska. Lizo, zašto si to kazala? Pa bila si veoma netaktična. Zar ti nije jasno koliko Joel pati zbog tog izgubljenog meča? To se dogodilo u posljednjoj godini njegove profesionalne karijere i on je patio mjesecima zbog toga. Zaista, upitala je, nemoćna da sakrije svoje ogorčenje. U to vreme on se i razvodio, zar ne? Da, njegov brak bio je užasan, glavni krivac za sve bila je ta njegova bivša žena. Nemam utisak da je Joel bio baš veran i zaljubljen muž, rekla je, ne razmišljujući, a kad je vidjela iznenađeni izraz Richardovog lica, požurila je da nastavi. Žao mi je što sam bila netaktična. Izgleda da sam umorna više nego što sam svesna toga. Putovanje od New Yorka bilo je naporno. Blede si, Lizo, gledao je Richard zabrinuto. Hoćeš li da popiješ nešto? Da, molim te, prijalo bi mi nešto osvežavajuće. Pružio joj je čašu i ona je prihvatila ne gledajući šta je u njoj. Vodila je računa da prikrije podrhtavanje svojih ruku. Joel je naučio dobro kako treba da se obuzdava i da kontroliše svoje postupke.
Osjećanja više nisu bila bitna u njenom životu. Htjela je da mu pokaže da više nije ostalo ništa od one naivne devojke, pune poverenja kakva je ona bila nekada. Željela je da on shvati da je njen život bio pun, uspešan i bez njega. Lizo, da li si sigurna da je sa tobom sve u redu? Pitao je Richard brižno. Sve je u redu, odgovorila mu je